Drago mi je digla meč na tom, iskreno. Takođe. Malo imam tremu, ali dobro. To je normalno. Dobro. Počeli su komentari. Ovo je hit. Hvala za follow, ljudi. Moram, najiskrenije. Ne idem levo, desno, što kažem. Pišu da si gej kod njena... Ma pišu svašta, ja neću stići da pročitam komentare. Pa nemoj da čitaš negativne, molim te. Ba neću, opet si su, evo opet sam se uključila, da, na kratko. Koje Kad godište je snimamo? Milo? Ne znam. Hoćeš da snimimo jedan duet, ja i ti, bre. Kakav duet? Razmisli. Pesmu Razmisliću. da pevamo zajedno. Aha, ja pevam fenomenalno, da. Ništa te ne košta, boj tu. Koje godište si ti, pitaju? Profil, da, ovo je lažno. Dobro, ne sluša me. Ma ja sam matora trtina. 80. Ja ne mogu, ovo, ja u životu nisam imala ovoliko komentara da oni pišu, ja ne znam šta je ovo. Ovo je hit. Da pratiš Da. Ja sam iz Beograda, jel može pozdrav za Radeta, pitaj ga, šta pitaj, pozdravi Mišu od mene, jel može pozdrav za Radeta, pozdrav, Nema ko je šta. ovaj, jel Nema može, gleda. Miloš je najbolji influencer, dobro, pozdravi ga od Radeta, meni je vjerojatno da se bogira da ti komentiram kompletno profesor sa dobro. Zašto ovi trpe Dušana nekog, ti si hit. Nije to njega Ja neko. ne pišem, pa Nije pitam nas, ovo to je nas normalno. trpi. Speed, šta mi znači Znam, speed, nemam nikog. ali... Jel može pozdrav, ljudi Jel pišete ga mora? ti isto. Može. Može, može. Ovo je hit, ja ne verujem. Alo, 20 poruka. Ljudi, jeste normalni? Šta je ovo? Hvala Pa to nije ništa. Da me jedan Bogu. dan zameniš na mom kanalu, da Ovo vidiš nije ti šta je normalno. to. Ovo stvarno nije normalno. Da li znaš? Ja bih Ne. volao da mi zameniš jedan dan. Hvala Mario. Ljudi su polutani. Šta si Skroz. se zbunila? Ja sam Hvala. probukao, a ti imaš tremu. A ja sam imao tremu na početku, iskreno. Idemo Daj, non stop isto pitanje, ja ne mogu da stignem, stvarno. Ovo non stop ide. ovo. Pa ti si poznatija nego ja. Ne bih rekla. Pa ne, ja bolje da ne čitam uopšte ovo, Da te ne nemaš. lažem. Miloš je zvezda. Idemo. Pa nemoj pivo. Ko ćeš To je Može. pitanje. A može. Ma Ko da, ćeš ovo je pesmu za tebe da hitno. pustimo? Pa ne Pa znam. preskoči negativne. Nemam ideju. Sad, Stefan je Vatrene klasa. osam. Ma puštaj šta hoćeš. Šta voliš? Koju? Pa ne znam, pusti neku narodnu, nešto, ne znam. Ne pada mi ništa na pamet sad. Hoćeš cecu? Može, pusti, šta god. Pustio je Stefan Bratović. Koju? Pa kome ne puštam ja muziku? Ko si baš? Ja sam 91. Sad ćeš da me odaš. Igramo ponovo, sad ćeš ti mene da pobediš. Malo Pustio su je cecu koju... Pobedit ćeš me sigurno. Ajmo ljudi da ona pobedi, molim vas. Da, pitanje za Zaslužila. tebe. Ajmo. Ide cepa. Dobro, ljudi, daj, možete mi se smirite 2 minuta. Idemo. Non stop, non stop. Non stop komentari ovo. Pojačaj. Sam je... Jel spala trema, Miloš? Ajmo zajedno. Legenda. Hvala, Mario. Ma ne možeš ni da blokiraš, ne vredi, previše ima komentara, ne možeš da snimiš. Ma, da, nema šanse. Idemo. Obenite Može ne malo znam reći. kako mogu. Evo, samo za našu drugaricu.
Može, pozdrav. Ne plaši se od njega. Kočija, da. Ne znam te tako. Šta si se smorila? Igrala si nešto, zabavljala. Sad ćeš da me oduvaš. Ali dobro, bit će jedno. I treba tako da bude. Damo... Ma ne mogu da ti ne pročitam. Previše komentara. Evo, ceca za tebe. Hvala, Dario. Katarina. Ko moja bivša žena. Bravo, da. Hvala Bože. Ne volim kurine zbog moje žene. Kaja. A tebi svaka čas. Hvala Bože. Idemo. Zove Mara, kažu. Hvala. Hvala. Samo jako. Miriše. Miriše, idemo. Hvala. Zovem ljudi, zovite. Hvala, Poseidon. Hvala. Nisam slobodna. Kakve? Hvala Bože, hvala. Šta treba sedam? A sedam, ali od različitih. Hvala Krajišnik. Ne, pa treba od različitih. Hvala Krajišnik. Hvala. Dario, di, hvala. Krajišnik, hvala. Hvala Ivane. Može jedna moja. Don Fičo, hvala, brate. Jednu moju pesmu, molim vas. Ma ne njegu. Moju. I šta da radim prvo? U Americi? Hvala Boža. Suze su mi krenule od komentara, čovječ. Jedan dan da me zameniš, molim te. Mogu misliti šta je tu sa komentarima. Znači, ne znam šta da ti kažem. Hvala Ivane. Ja ću moja pesma. Pa moram idem. Pa nisam si ispako, čekaj. Ali... Jel si se ispako? Znaš koliko mi je drago što smo se napokon upoznali. Uživaj pa se vidimo. Što ti pa ja plačem? Ne, mnogo mi je smešno pa da mi suze. Umreću. Vidimo se. Ćao. Umreću. Ćao, sve čao. Najbolje. Također. Ćao. E, sad će da me zameni jedan moj kolega. Neću ja. Koji ima novi. Koji ima TikTok, naravno. Samo ovih dana će mu nešto biti još malo zaključan. Izvinjam se. Denise, vrati mu ti. Izdržao je ga mesec dana. Idemo, pusti jednu pesmu. Hajde, zameni me da zapalim cigare. Čekaj, zapalim, ja ispušim ja. Nemojte ista jedna te ista pitanja, neću vam odgovarati, čak ću da blokiram. Idemo. Možda malo jače.